zamisli jedan broj. Da. Pomnoži ga sa 2. Znam formu. Ne znaš, čuti, saberi ga sa 10. Da. Šta treba da viđe ovo? Da. Oduzmi broj koji si zamislio. Da. Taj broj što ti ostao u Znači glavi. nije više Vidi samostalni koji je referent, slovo u sad je azbuci. Znači redno, 1A, 2B i tako dalje. Znači u azbuci, koje je slovo? Zamisli državu koja počinje tim ne slovom. treba, ti bi to izvodno trebalo srednjeno. Pa dobro. Pa i dobro je trebalo. Brate, ne postoji se to je Stručnjak. Šef, onda ti si maši fakultet, ja sam znao i pre da ne znaš da računaš, ali tek sad vidim. Kako je? Ništa, ti si... Ovaj subjekat je trenutno pod uticajem broma i polisaharida. Znaš da nije? Na zadnje slovo te države. Ma ne. Nađi voće koje počinje tim slovom. Da. Danska i ananas. Isplaćuje to. Ali nije, preko slova nije D, brato. A, sam pogodio? Joti. Joti je preko Kako, slova. brate, D? A, B, G, G, D. Ako ne znaš, ali- Ništa, znači, samo si ti opusti. Samo si ti opusti. da. Kažem azbuca. Znači, naglasio sam da je azbuka, Da. ali subjekat je pod uticajem psihoaktivne supstancije. Danske, dobro. Ana si pogodio. Ovdje sam i dansku. Lepo se će organizuješ. Hvala. Da li